Semana Palite. Novi smok i šta je Bronike kuglice? Zou Palić, vi ste li na kartu do 7 sati reći. Evo, dobili smo i mapa. E, to nam treba, mapa. Bigfoot. Nam je vodič, Ivana, gde sada idemo? Kod pelikana. Kod pelikana, šta je ovo prazno? Ju, ribe. Ju, vidi, to je koji fiš. Ma u kućici se tamo vi spavaj, toplo ima. Wow, što je dobro. U, vidi vode, pađi. Ovo je dobra pećinja, šta je bro? Zuka je unutra. Ladno. On ne može da preskoči ovu ogradu. Gledaj ovo. Uzi miš. Kako živa konjača? Malo uživaju, vidi. Ovo što me hvala da vam ovdje kod njih. Palički večer, dobro se.
Jasno. Američki bizon. Šta piše? Ajde. Zamisli želju, ajde. Tražimo restoran. Evo ljudi, Đole nas zove u jedan elitni restoran ovde. Yeah.
Beautiful. Ajde, un kukis. Kokos ima, vidi. Gale boj. Jaš se lepo. Treba mi stabilizator. Tražimo vodotoran. Ok. Ovo nam je velika terasa. Evo nas u Alien tunelu, ljudi. Aliens. Ovo je jako lepo za penzionere, ljudi. To je zastršeno, ve? Krmi mi se, evo, vreme se menja, mi idemo u vodokotlić. Evo, ljudi, za ovo smo pešačili, sad vreme. Da vidimo ovaj toran. Ničim izazvan. Kreće ludilo, znači idemo kroz pravu džunglu. Mi smo nabavili štap neki. Evo nas u džungli, ljudi. Flora i fauna. Idemo u stop shop. Idemo da Ivana kupi masku koja ne treba, ali hajde, ovo je predivno. Morate nositi maske u radnji, ljudi. Ja Ivana nosim ovo.